smo u planu i programu za ovu godinu planirali uređenje doma, tako da smo na nekoliko sastanaka sa članovima mesne zajednice išli i u opštinu i u direkciju, tako da smo postigli dogovor da će dom da se uradi ove godine, tako da je u toku izrada projektne dokumentacije i naravno na svu sreću ušli smo u budžet i to su planirana sredstva za uređenje našeg doma, jer ipak nam je to nekako prioritetni cilj da se to reši, obzirom da imamo iza te zgrade i travnati sportski teren, imamo tu i dva igrališta sa betonom, tako da cirkuliše tu mnogo omladine, mnogo sportista, tako da jako je potrebno. I naravno, konsultovani smo bili oko izrade projekta, kakve namene bismo želeli da budu prostorije, tako da smo se to već sve izdogovarali i u toku je izrada na svu sreću projektne dokumentacije i bit će to uređeno. Svlačionice su već urađene, bit će tu većih prostorija za razne namene, znači i za možda dečije rođendane, za veće sastanke, za neke tribine, a bit će tu i manjih prostorija gdje ćemo jednu opredeliti, eto, za prostoriju mesne zajednice, gde ćemo moći, uvek će neko tu od nas da bude i da budemo na usluzi meštanima. Da, dakle, ova centralna zgrada u centru sela biće uskoro uređena i negde svaki deo nje će imati svoju namenu. Tako je, tako je. A biće, znači, na starim temeljima, biće iste veličine objekat kao što je i ovaj sada urušeni, tako da se ništa neće drastično menjati, samo što ćemo dobiti, eto, taj novi dom u centru sela, jer ipak nam je to preko potrebno, ipak je Gnjilan selo sa puno mladih ljudi i to treba.